Bravo, Miloše. Svaka čast. Ima tu sve. Jeste slušali nekada Kavalu sada ovako? Ja sam imao prilike da slušam u Grčkoj. Imali smo jednog glumca u pozorištu koji je znao da svira upravo na ovom instrumentu i on tako sam ga i upoznao. Ali divno je ovo slušati, zaista prekrasno. Fenomenalno zvuči, zaista fenomenalno. Da se mi vratimo, da? Da, hoćemo na film. Htio sam ovaj Branku da pitam, pošto je i Žarko u knjizi elaborirao to, prosto je nemoguće preskočiti taj jedan detalj. On govori o tome koliko je kroz svoje glumačke uloge imao dosta sličnosti onoga što mu se, nažalost, desilo posle i u životu. Neverovatno, evo, čak i do onih poslednjih, kao što je Crni bombarder, gde sa Šmajserom uleće u gomilu isto, nasumice puca, ubija ljude. I on postavlja pitanje kako je moguće da mu se sve to tako poklopi, neka koincidencija koja je veoma mračna i crna. Pa, apsolutno. Kao što postoji baš jedan citat, dakle, prošlost može da nas identifikuje sa briljantnim političarom ili sa okorelim kriminalcem. Tako da, na neki način, baš onako čudan splet okolnosti. I sudbine koje dodala do kraja. I sudbine, tako je. Koja je ekipa koja je učestvovala negde? Da pomenemo i te ljude koji su ovde iza, jel da? Ne oni koji su učestvovali na samom, kao što su upravo svi ovi ljudi koji smo negde i videli malo prvo. Insertim iz filma, već ko je to još, kako je to sve uobličio do kraja, a čuli smo Nenad je bio glavni za muziku. Apsolutno. Bez Nenada, stvarno, ako ništa drugo, dođite zbog muzike da gledate, jer to je nešto što majke mi to nije da... Nije da preterujem, ali zaista, vidjet ćete. Ko su ljudi još koji su učestvovali? Direktor fotografije je Matija Munjeza Petrović, producent je Miroslav Bato Petrović, lauš u filmu je Andreja Maričić. Između ostalog, moram vam ispričati jednu anegdotu. Komandir u filmu je Stojan Gajić, inače moj suprug, koji je od muke počeo da glumi. I da glumi čak i ima u nekim segmentima, je li tako? Da, tako je. Pa to je bilo, eto, tako sasvim slučajno. Mi smo ga uhvatili na prepad, nam je potreban bio čovek koji će jednostavno samo da... Biti komandir milicije, odnosno policije, je li da? Komandir, to je stražar, zatvorski stražar. I tako da... Nije ni znao da će morati da bude, ali pomogao je i hvala mu na tome. To je lepo, dosta ljudi je uključeno. Htela sam samo da napomenuš. I naravno svi učesnici i akteri koji su dali prisutni. Koji će biti i tu kada se završi film, da se predstave naravno publici. Samo sam dužna da, vole bi to da kažem, o interesovanju za sam film govori to da više nijedna karta nije u prodaju, odnosno da je sve rasprodato. Ne, tamo posle, ima još. Dobro. Ima još, naravno. Ali, dobro, u Sava centru, rekli smo za 22. februar, u 8:30, i evo, kao negde što bi mi mogli, kažemo, mi pretpostavljam da ćemo mi dobiti karti, da ćemo doći, ali tako, tako da, tako da, Bata Petrovića. On je producent. Tako je. To sam i htjela da kažem. Leko, mnogi su bili iznenađeni literarnim darom Žarka Luševića kad se pojavila prva, pa evo sada i druga knjiga. Da li je to i za vas bilo iznenađenje? Da li je kao glumac nešto pokušavao da piše? Pa, kad biste ga znali, kad biste malo intimno više znali o njemu, on je i crtao odlično. Znači, jedna ličnost koja je stvari imala šta da kaže, kroz različite alate umetnosti, kroz slikarstvo, kroz crtež, kroz glumu. A znate šta, i ovo sa pojavom da piše, naravno, nije došlo tek tako. To je nešto što je, upravo ono što sam rekao, da on cedi iz kamena, znači, skamenio se negde kao čovek pred činjenicom šta je uradio i šta se u životu desilo. Iz tog takvog kamena njegov duh i dalje Damara ima potrebu da se izrazi. I to što se izražava, izražava se kroz ono što ga najviše boli, njegova sudbina. I onda on, pišući, kujući reči koje je tamo napisao u prvoj knjizi, tačno se vidi da je to iz njega izašlo i istisnuto upravo taj duh koji on nosi. Muka je porodila to, da. Ja nisam očekivao da će on da ima baš tolik, kako da kažem, toliki talenat za pisanje. Mislio sam da će napisati jednu iskrenu priču i da će ona biti pitka. Ali to je književno delo, to je dobro urađeno. Tako da je tu najavio u stvari kako se on snalazi u jednom drugom
potpuno drugom obliku izražavanja. Delo je gotovo poetsko, sa predivnim metaforama. Da, da. Vidi se bogatstvo njegovog duha, vidi se mnogo što se vidi. Njegova iskrenost i potištenost i težak udes koji nosi. Svašta se tu vidi kroz tu knjigu. I naravno duhovitost koja izvire iz najgori situacije. Čovjek od duha, on je u najtežim okolnostima kad je sam, samci tu, samici jedan sa jedan, on negdje isijava to. Ja bih hvala da pomenem, mislim da smo i videli u prvoj najavi za film da je premijer učestvovao i on je opisao koji događaj. Pa to ćete videti. To ne znamo da otkrivamo, da. Naravno. Mada, šalim se. Premijer je dao dragocenu izjavu povodom uručenja pasoša i upravo što je gospodin Bjelogrlić pričao. Dakle, Žarko je bio čovjek bez identiteta i vidjet ćete uostalom u filmu sve. Kako se to dalje odvija? Dobro. Svoj život film nastavlja posle premijere u bioskopima? Da, bit će na repertuaru svih domaćih bioskopa. Zatim će film videti i čitav region i posle toga nadam se da će imati bogat festivalski život. Jer ovo je ipak... Ja moram da kažem, ovo je lepa prilika, jer to treba raditi javno. Branka je hrabra žena. Nije bilo lako, je li? Uopšte nije lako. Baviti se jednom takvom tematikom koja je i živa i aktualna i koja ima žive aktere, ni malo nije lako. Ali ja nisam pogledao film, ali po pristupu kako je ona to radila sa mnom i sa drugima, kako sam čuo, imam utisak da će napraviti jedan iskren i tačan film koji govori baš o vremenu. I to me jako provocira, tako da sa velikim interesovanjem želim da pogledam tu premijeru. Ali ti čestitam ja sad evo javno, iako možda ja to kao učesnik ne bi imao pravo, jer sam deo te priče, ali kao čoveku ti čestitam. I ima puno poziva iz regiona, to je također veoma važno napomenuti. I Hrvatska... Ja vam čestitam što ste dali izjavu i što ste jednostavno stali iz ovakve teme. I to moram da pohvalim, dakle, sve aktere koji su bili hrabri. I želili, da. I svoju podršku na neki način. Naravno. I jednako stali iz ovog projekta isto koliko i ja. Znate, najlakše u životu sklanjati se. A najteže, bez obzira da li je to prijatno ili neprijatno, izaći na metu i izdržati. Da, to stoički podneti. Hrvatska veoma zainteresovana, Branka. Jeste, apsolutno. Ko još? Ko se u regionu interesuje? Bosna, Slovenija. Svi žele da se tamo film prikazuje, je li da nastavi svoj život i tamo? Da, naravno. I Crna Gora je veoma zainteresovana i pre svega hvala tim ljudima i jednima i drugima što jednostavno su me pustili da završim. I te kako Crna Gora treba bude zainteresovana, to su sve njene deca. Jeste. Ostalo još jako malo do kraja emisija. Pitanja su postavljali gledalci. Jedno sad, ne znam da li vi znate odgovor, interesuju se gledalci da li može da prva knjiga Žarka Luševića negdje se kupi. Ne znam da li vi znate odgovor. Danas sam prošla na kioscima, još postoji sad. Ima i prva knjiga. Bilo je pitanje za gospodina Lečića vezano za predstavu koju spremate u JDP-u. Tamo je bio i naziv, ali nisam... Šta su pitali, kad izlazi, ja? Da. To nešto. Pa, reću vam, mislim, ako već imam priliku da pričam o svom radu, iskoristit ću taj trenutak zbog dve predstave. Jedna predstava je u istoj toj ustanovi kulture Palilula, koja će biti 21. To je predstava Indigo Duleta Premovića, u kojoj igra Danica Maksimović, Marija Vicković i ja. Ona počinje u 8 sati. Unosno mesto je. A ova druga predstava će biti 7. marta, premijera Unosno mesto Ostrovskog u režiji Egona Savina na velikoj sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta, isto u 20 časova. Ova prva predstava je naravno vezana za ovaj trougao i ovaj sjajan tim koji kroz komične elemente priča, kroz stvari komediju, priča jednu ozbiljnu priču, ali savremenu. I gde god smo igrali, igrali smo po svetu ovu predstavu, svuda je to izazivalo veliku pažnju, interesovanje i radost, što me je jako drago. A ova druga predstava je predstava, posle dugo vremena radim sa Egonom Savinom, radili smo u početku, dok smo bili, pošto smo klasići, ona režija, ja na glumi,
on kod Dejana Mijača, ja kod Minja Dedića, koji takođe igra u ovom filmu, Divan. Koji mi je pomogao. Da, ne igra u filmu, nego je pomogao samom filmu, jer je razgovor koji si mi ti opisala. Nije hteo da izdvaja ni jednog svog studenta. Da, nije hteo da se javno pojavili. Divan profesor koji je bio profesor i Žarku Lauševiću i meni. Samo u različitim generacijama, sam i generacija pre, a Žare posle. Ostrovski, to je prava izvedba. Unosno mesto nikad nije izvedeno ovde, a priča o korupciji. I to iz onog vremena, a direktne asocijacije na ovo vreme, tako da, mislim, komedija je, igra i Peca Ejdus, i Seka Savljić, i još i Timarov, i Anđelika Simić, i mladi glumci koji su sjajni. Tako da očekujem baš jedan lep događaj. Kada to očekujemo? 7. marta. Koliko ja znam, u 20 časova. Mislim, taj termin egzistira i dalje. To će biti premijera na velikoj sceni Gospodarskog dramskog. I vrlo sam sretan što ponovo radim sa Egonom, jer nekako kao da smo sazreli da se ponovo vidimo. I to me radi. I da se sad baš susretnete. Da, da. Nenade, šta je još aktualno kod tebe? Videli smo sad očekujemo muziku. Pomenuo sam malo pre, da, o ovome smo pričali. Malo pre sam pomenuo da je počelo da se radi u Narodnom pozorištu pre 2 dana, dakle, ekskluzivna vest. Majka Hrabrost u režiji Ane Tomović, u naslovnoj ulozi Dušanka Stojanović gledi i to će, mislim, zaista očekujem. Dušanka Stojanović, sjajno. Bila je relativno onda skoro, pričali smo baš. Odnosno, tema je bila u jutarnjem programu i bilo je lepo ponovo je videti ovde pred publiku. Siguran sam da će biti jako zanimljiv proces kako ćemo napraviti predstavu, kakav će finalni proizvod biti, ne znamo. Verujemo da ćemo uraditi dobru stvar, ali zaista je divno baviti se takvim komadom i ipak doći ćemo, evo već sada dolazimo do raznih saznanja i zaista je divno baviti se ovim poslom. Toliko smo to rekli u ova 2-3 dana da je stvarno zadovoljstvo. Kako je lepo baviti se onim, ono što volimo i što nas ispunjava. Kreativnošću. Kreativnošću, da. Da, upravo to. Miloše, mi čekamo taj doktorat, odnosno taj drugi deo, ali opet... Da. Miloš sutra putuje za Istanbul, da kažemo nešto o saradnji sa Željkom Joksimovićem, koja traje nekoliko godina. Evo, posle skoro 2 godine od dogovora za gde je planirana realizacija jednog Balkan projekta. Dakle, Željko je zamislio da predstavi široj publici svoju muziku, ali u jednom novijem, drugačijem aranžmanu sa upotrebom i izvornih instrumenta i uopšte akustičkih instrumenta, dakle uz njegov osnovni bend, uz violinu i kaval i klarinet koji ću ja svirati, da predstavi svoje evrovizijske hitove. Dakle, 10 godina posle uspeha u Istanbulu 2004. godine sa pesmom Lane moje, eto, šaljivo to, on i ja kažemo, idemo u osvajanje Carigrada, kulturno osvajanje Carigrada. I nastupamo u jednoj od najprestižnijih muzičkih sala u celoj Evropi. To je Zorlu muzički centar u petak, 14. februara. I eto, to je sad naš debi sa ovim, dakle, sa jednom lepom muzikom, sa lepim baladama, sa lepim i življim pesmama, sa njegovim hitovima iz takođe televizijskih serija domaćih. I mislimo da će biti interesantan program. Imali smo vrlo naporne probe i vrlo je zahtevno, zato što se sve svira uživo i prosto je novo. Novo je i u tom smislu svi smo onako pozitivno raspoloženi, ali i da kažem ustreptali pred taj prvi nastup. Jer mislimo da ako dobro prođe, da će to u stvari biti njegova međunarodna, početak njegove međunarodne karijere, dakle festivalske karijere, pre svega jer je to malo finija muzika koja za probranu publiku i u tom smislu festivali kao što su čak i San Remo su već ovako u pregovorima i tako. Mi vam želimo puno uspeha i želimo da nam se pomalo spremite da za kraj pripremite već sve ono što treba. Šta ćete nam odsvirati, evo samo da kažete? Pa za kraj ćemo odsvirati deo iz mog doktorskog projekta, a to je numera koja se zove Ispraćanje roditelja od mlade i mladoženje kući. A tako smo počeli, tako nekako završavamo. Da, izgledajte, teli se nešto da kažete. Teo sam nešto, zato što je vezano za Istanbul, Carigrad, a pomenuta je jedna zanimljiva
stvar koja je opet bila vezana za balkanske narode, kako su ljubomorni jedni na druge u smislu da svojataju i pesme da su njihove. Pa nije ni čudo kad mi imamo tako turbulentnu istoriju da svaka od ovih nacija koje pomenemo ima teoriju velikih država. Znači ima Grci imaju veliku Grčku, Bugari imaju veliku Bugarsku, Srbi imaju veliku Srbiju, Hrvati imaju veliku Hrvatsku, Albanci imaju veliku Albaniju. Svi smo veći nego što jesmo. I to izaziva stalno određene tenzije i obračune koji su naravno pitanje naše adolescencije, jer valjda ćemo se smiriti jednog dana kad shvatimo da smo... E, sad u cijeloj priči, ovu anegdotu, da, i povezana je i sa filmom, jer upravo je ta naduvanost proizvod svega ovoga. Ali, htio sam da kažem ovo, radio sam ulogu Bajazita u Kosovskom boju i to spajam sa ovom pričom. I bio sam sticam okolnosti sa studentom istorije koji studira u Istanbulu, ali smo se sreli u Londonu kad smo radili i učili jezik i kad sam dobio scenariju i rekao da ću da igram Bajazita, on se oduševio. I rekao je koliko je to značajna ličnost iz njihove istorije. I ja sam onda ispričao priču kako Srbi vide taj Kosovski boj, da smo mi izgubili taj i da je to neka okosnica naše istorije, on je ostao zapanjen i šokiran. Zašto? Kaže, kako izgubili? Nisu izgubili Kosovski boj. Ta bitka je, kaže, potpuno nerešena. Mi smo tek 70 godina posle toga došli na Balkan, što je istina. Znači, kome je bilo potrebno da to predstavi kao gubitak? I zašto je u srpskoj istoriji Kosovski boj izgubljen? Kad to nisu fakti, to nisu činjenice. To je tema za jednu emisiju. To je ozbiljna tema zato što dokazuje kako se manipuliše istorijom i kako nama stalno tenzije velikih bugarskih, velikih Srbija, velikih hrvatskih i drugih država predstavljaju problem da realno živimo. Pa gde ste sad započeli na kraju emisije ovu temu? Biće prilike da neko je naredi. Zato se povezuje sa filmom i to pripada isto temi filma. Tako je. Sve dok vremena. Ovo je samo lična sudbina. Ali ona je isto tako, ta lična sudbina prerasla u opštu, narodnu sudbinu svih naroda na Balkanu. Mi ovih sati po vremena je ovako prošlo. Kako bi rekli, kako dlanom od lani ili kako se pukne prstima. Ali tako će biti sigurno sam i kada je u pitanju dokumentarni igrani film Lauš. Mi vas pozivamo 22. februara budete u Sava centru. Pre toga rekli smo na času, javnom času u Ustanovi kulture Palilula. U 18 časova. Hvala vam. U 18 časova. Hvala vam mnogo što ste večeras bili sa nama. Hvala i vama. Hvala vam. Miloš Nikolić. Thank you.